Ćao ljudi, danas probavamo Dubaj čokoladu, ali ne samo ja, jedno što moje još sestre dođu, još dve. Ima puno sestre, ali čekamo da dođu. Dubaj čokoladu. Ajmo da dođite. Ćao ljudi, danas probavamo Pa rekla sam čao ljudi. Idemo da otvorimo. Dobro, ono i otvora. Istopilo se. Da vidimo kako izgleda. Prvo ne vidi. Daj da Sari. Stavi. Ajde, daj si za... Ja ću da pocepam. Pa da isprobava. Dobro, ja nisam pocepla i bešta. Na Megice, ti da daš tvoje Sari. Daj Sari, Megice. Ili da daš Sari. Daj meni. Na. Da isprobavamo. 3. Kako ukusno. Njena ocena 10 do 10. Preslatka je. 10 do 10. Nije toliko loša. Fuj, pistaciju ne volim. Ja volim. Kako dobra. Ocena 10 do 10. 9,5 od 10. Ja 100. Ona. Tako da, čao!